Treba da ga zaviješ malo da bi ga pomerao. Kad se koristi nas brzo, onda tu na neko vreme, a kad, znaš, jedan za drugi mora sve da ne vaši. Znaš ti, šta mi se desi, on ne svira pa stivo. A vidiš, kazan ću upotrebaš. I ne svira. I ja odim da pevam ruku i uključim jednu kazan ću presvira. Vuče vazduh. Može da se, ali pazi, to te pitam, to mora me negde da...